biti vozač autobusa nije baš tako jednostavan posao kao što ga mnogi zamišljaju. Jer svima je poznato da nam je jedna noga u grobu, a jedna u zatvoru. I svi smo mi svesni tog rizika i svesno ga preuzimamo na svoja pleća. Moramo, da bi kući obezbedili bolje uslove za porodicu. Jer u ovom poslu najveći faktor je faktor sreće. Zato pre svakog odlaska na posao, pomolim se Bogu da mi dan prođe bez ikakvih problema. Ali najviše me boli činjenica kako nas doživljavaju pojedini putnici. Što smatram da je nepravedno, ali s druge strane, nema pravde na ovome svetu. Sticajem okolnosti, upravo tu osamnesticu vozim već 2,5 godine. Ja i mnoge moje kolege. I kada god dođem na stanicu Bosanska u smeru ka Bačkoj, srce mi se stegne kao kamen. Znači, mislim da nikada u životu neću moći ravnodušno da stanem na ovoj stanici, kao što sam ranije stajao. Kažu da jedan pogled u taj retrovizor, ili barem jedna sekunda duže gledanje u taj retrovizor, može nekome značiti ceo život. Ali ja kažem, ni 100 sekundi neće promeniti ništa, jer uvek, ali uvek će se naći neko ko će na 101. sekundi sići iznenada. Takvi primjera se svakodnevno nagledam po desetine puta. Dobar dan, kontrola. I koga ćemo kriviti? Pa vozača, naravno. Nećemo nikada krenuti od sebe. Prostor u vratima, koji je obeležen žutom bojom, nije predviđen za duže zadržavanje putnika. A ovako sličnih situacija ima na pretek. Uzeću sebe za primer. Ja u jednom pravcu imam 30 stanica. 30 puta otvorim i zatvorim vrata. Puta 8 pravaca svaki dan. To je 240 puta da sam otvorio vrata i zatvorio. U toku meseca uzet ćemo 25 radnih dana za primer. To je 6000 puta sam ja otvorio vrata u jednom mesecu. Puta 10 meseci, računajuću 2 meseca da odbijem na godišnje odmore i bolovanje, to je 60.000 puta otvoreno vrata u toku jedne godine. Za mojih 20 godina rada u GSP-u, ja sam otvorio 1.200.000 puta vrata najmanje. I dovoljno je samo jednom da pogrešim. Ja ću biti okarakterisan kao ubica. A pitan se, da li sam samo ja grešan? Da li samo ja grešim? Ali poenta priče više nije ko je tu najveći krivac. Poenta priče je da se ništa nije promenilo. Roditelji sa malom decom i dalje ulaze i izlaze na zadnja vrata. Na ona vrata koja su nam najdalja, najnepreglednija, misleći da se to njima nikada ne može desiti.